Na hiljade gnusnih poruka, pretnji i uvreda pojavilo se zbog simbola dvoglavog orla koje je pokazivala jedna Valentina, devojka koja je samo želela da bude najlepša među najlepšima. Da li je postupak srpske misice nepoštovanje ili neznanje i da li je zbog toga kriva isključivo i samo ona? Osudili smo je, a da se pre toga nismo zapitali ko nam i šta uči decu i ko je za ovakve greške kriv. Ni albansku misicu nisu zaobišle uvrede samo dan kasnije i to zbog fotografije na kojoj nasmejana pokazuje tri prsta. A koliko nas zna pravo značenje tih simbola i dakle potreba kod mladih da se fotografišu na ovaj način? Koliko smo zapravo edukovani o sopstvenoj istoriji, znamo li šta znače ovi simboli uopšte i da li su generacije koje dolaze potpuno neopterećene nacionalnom pripadnošću, pripadnosti narodu i tradiciji i apsolutno ignorišu vrednost korena i porekla. Da li zbog toga treba da ih osuđujemo ili ne? Da li treba da ih edukujemo ili ne? U kom pravcu idemo i koja je budućnost koja nas čeka? Ovo su samo neka od pitanja na koje danas tražimo odgovore od Aleksandra Šešelja, zamenika predsednika Srpske radikalne stranke i Marka Pištala, profesora istorije. Dobar dan i dobrodošli u Puls Srbije. Hvala na pozivu. Pa evo, kada vidite ovako nešto, Aleksandre, evo da počnemo od vas. Kada misice na jednom takmičenju koje promoviše lepotu, ali promoviše i neka znanja i vezana za zemlju odakle dolaze, kada vidite da misice pokazuju sve tri dvoglavog orla, a onda pokazuju i tri prsta, kako vi to komentarišete? Da li su zapravo svesne šta su pokazali i šta znače ti simboli? Pa Albanke su verovatno svesne. Sad ja ne znam da li je ova devojka iz Srbije toga bila svesna. Mada ne verujem ja da je to najvažnije to pitanje, da je tu neka njena krivica velika. Ja bih rekao da tu postoji problem u ambijentu u kojem deca danas odrastaju. Vi ste rekli u vašoj najavi da li je to dobro ili loše što su oni opterećeni ili neopterećeni nacionalnom pripadnošću i tako dalje. Pa jesu li prvo, to je pitanje? Pa meni se čini da ukoliko bi se neko pohvalio da je neopterećen nacionalnom pripadnošću i kulturi i tradiciji svog naroda, da bi to bilo zaista za svaku osudu. Dakle, to je nešto što bi trebalo da se neguje i od strane države, ali od strane svakog pojedinca, svakog građanina da zna ko je i šta je i da to poštuje i da se time ponosi. Bar ja to tako vidim. Jer narodi kada odustanu od svoje tradicije, svoje kulture i svoje istorije, oni nisu narodi. Dakle, to su ono što bi Noam Chomsky naziva etničkim testom. Ja prvi put čujem kod vas da je taj dvoglavi orlov simbol Velike Albanije. Ja nisam to znao. Znam da je to taj kulturni nacionalni folklor Albanaca, pokazivanje tog dvoglavog orla. Ja sam to viđao. Viđao sam i ove futbalere kada su igrali protiv. Jeste, koji to stalno pokazuju. Dakle, ali nisam znao da je to povezano sa Velikom Albanijom. Znao sam da je povezano sa tim albanskim folklorom. Dvoglavi orao, to je, meni se čini, vizantijski još stari simbol koji su prihvatili i velika većina slovenskih naroda, koji je prikazao jedinstvo, a ujedno i razvijenost države i crkve. Albanski dvoglavi orlo, kao i cela albanska nacija koja je nastala dekretom 1912. godine, ona je formirana tako što je to bio uticaj velikih sila, pre svega Austrougarske i Engleske u tom trenutku i njihova istorija je relativno nova. Međutim, šta je ovdje problem koji mi mislimo da treba da identifikovati? To je nedostatak kulturne strategije i kulturne politike u Srbiji već više od 20 godina. Mi nemamo nacionalnu kulturu i forsiranje nacionalnog kulturnog programa u Srbiji već dugi niz godina. Mi imamo novac koji se izdvaja iz budžeta Srbije koji odlazi na nevladine organizacije koje se bave takozvanim ljudsko-pravaškim pitanjima i onda vidite delovanje tih nevladinih organizacija u Srbiji da se oni zalažu za nezavisnost Kosova, da su oni krive Srbe što su Srbi bili bombardovani, da oni forsiraju nekakav genocid izmišljeni u Srebrenici i imali ste i one skandale kada su nevladine organizacije istakle ljubičastu kecalju na spomenik patrijarha Pavla sa porukom abortus je ljudsko pravo i na taj način direktno skrnavili nacionalni identitet srpskog naroda, što vidjelo se to nekom ili ne, ali Srpska pravoslavna crkva je važan element srpskog nacionalnog identiteta. Ali čini se da nismo, Aleksandra, da smo mi to zatajili kao društvo i kao sistem. Oni vas, mi pričamo o svesti nacionalnoj. Dobro. A zar ne potiče sve iz porodice zapravo? Da negde tu naučimo ko su simboli. Ali čovjek se i vaspitava i obrazuje dok je živ. I pogotovo ta saznanja koja je odgovornost na državi da približi svim građanima svojom kulturnom politikom i kulturnom strategijom, što to kod nas nedostaje. Mi tek u posljednjih nekoliko godina imamo tu neku nacionalnu simboliku u našoj kulturi i u filmografiji. Pa vi prvi put imate sad film o Svetozaru Miletićeva Ime naroda, koji je jedan fantastičan film. Ili filmovi o Jasenovcu i tom srpskom stradanju i genocidu koji je počinjen nad
srpskim narodom, to je nekad bilo velika redkost. Aleksandre, nastavit ćemo samo da uključimo i Marka. Marko, evo, da počnemo, vi ste profesor istorije. Ovo se nauči u školi, ili tako? Ovo, dvoglavi orao, tri prsta, gde deca to uče? To je zanimljivo pitanje. Jednu rečenicu sam uhvatio koju je rekao Aleksandar, to je za mene. Nešto ste rekli šta treba. Dakle, sama ta rečenica je za mene. Dakle, nešto što je za mene ili za vas ne može biti predmet nikakve ozbiljne nauke, jer je subjektivna stvar, ili tako? Dobro. Tako da, ja sam siguran da i tri prsta i taj orao i, recimo, osjećaj patriotizma ili nacionalizma, kakvo god, nisu isto i kod svakog čoveka. Dakle, mi u školi bavimo se metodološki ozbiljno utemeljenim činjenicama, jel tako? I samim tim ne možemo da kažemo, jer ja sam siguran da, kao što ni svaki Srbin ne gleda isto na ta tri prsta, da ni svaki Albanac ne gleda isto na to govorila. Nekom je to nacionalni simbol sa zastave. Albanije države koja postoji danas, jel da? Verovatno neki Albanci u tome vide možda i nešto više od toga, jel da? Od države koju danas poznajemo u ovim granicama. A što je to na nama provokacija kada oni pokazuju orlo? I to je drugo pitanje. Zašto je nekom provokacija? Nije svima. Dakle, ovo su stvari koje ja kao lice koje je stručno samo za istoriju ne mogu da odgovorim normalno, jer bar ne u svojstvu stručnog lica. Dakle, mogu da vam kažem, neko će opet reći kao za Švajcarce, jel da, ove naturalizovane. Opet i reakcije su bile, koga briga, kakve veze to je, kažu, veći problem Švajcarske nego Srbije, a onda opet neko je ovdje u Srbiji smatrao to velikim problemom i uvredom, pa onda neko je simbol Albanije. Većina nas hvala upravo simbol... te simbole koje smo sada videli, koje su pokazivale misice. I većina, slažem se. Provokacije. Tako je. Čega shvatamo to kao ne znam, jer kako da vam kažem, to je opet, vraćamo se na individualno subjektivno poimanje nečega. Dobro je pitanje zašto je većina. To je legitimno pitanje. Zašto neko pojedinačno, ko će to odgovoriti? E sad, vaše dobro pitanje, zašto je većina? Ja isto to mislim jer, evo, pogledajte medije. Većina medija je ovo objavilo kao uvredu. Je li tako? Se slažete? Da. Ne znam, skandal, svi, šokantno. A većina ljudi nema kritičko mišljenje. Čak i mislice i vraćena. Tako je. I vraćena. Dakle, to je očigledno shvaćeno tako. Dakle, nijedan medij nije ni pokušao da ovako sad nešto, bar da neutralno izvesti. Mislica pokazala to i to. Nego je stavljeno u kontekst vrednostno, je li tako? Yes. I od to vam odgovora na pitanje. Većina ljudi čita medije, pogotovo ono veliki naslovi, pa još šokantno, skandalozno, skandal par excellence, tako čita, dalje. Ali kažete li većina ishvata na taj način? Pa, upravo da je to uvredljivo, da je jest, ali, loša poruka. Ali, naravno. Ali evo vidite kako, zašto novinari tako shvataju? Da li je starije kokoška ili jaje? Da li su prvo novinari tako plasirali pa ljudi percipirali ili, kao što vi kažete, ljudi onako to percipiraju kao uvredu pa onda šta god da ste napisali... Ali to već ima svoju prošlost, ja verujem da je Aleksandar upućen u to da ovo nije prvi slučaj da se provocira na ovaj i ovakav način. Meni se čini da je znala ova devojka o čemu se radi i da će to biti shvaćeno kao provokacija, da to jeste provokacija. Ne bi nikad to uradila sada. Ne bi to uradila i da se ona sada kaje. I mislim da ne treba sad ni mediji, ni građani, ni bilo ko drugi sad drvlje i kamenje na tu devojku. Sigurno je i njoj veoma teško sada zbog svega ovoga što se dešava. Verujem da to ne bi. Verujem da to ne bi ponovila. Zašto ona to nije znala? Ali nije znala zato što nema od nacionalne svesti u dovoljnoj meri danas da se o takvim stvarima govori. Da se govori o srpskoj istoriji, srpskom stradanju i srpsko-albanskim odnosima, ako hoćete, u poslednjih 100 godina. Dakle, da je to njoj bilo u svesti, da je ona imala prilike da više sazna o tome, ja verujem da... A ko je kriv onda, Aleksandar, što nemamo dovoljno sveti nekim istorijskim podacima? Meni se čini kulturna politika. Meni se čini kulturna politika, da je to najvažnije sada ovde. Imate danas nešto i u Beogradu, što ja shvatam kao provokaciju, znate. Imate mnogo građana Srbije, mnogo građana Beograda koji se šetaju u majicama sa američkom zastavom ili sa nekim drugim odelnim predmetima sa američkom zastavom. Ja to shvatam kao provokaciju. Čekajte, pa mnogo nam je više zla nanela Amerika nego Albanija. I to je sad stvar popularne kulture, da je to neki odevni ili modni detalj američka zastava. Mogli bi o tome da isto razgovaramo. Zašto imamo američke zastave na nekim odevnim predmetima i to je vrlo često u Beogradu nešto mogućnost da se vidi. Dakle, meni se čini da je važno da na dugi rok Republika Srbija ima kulturnu strategiju, da se podigne nacionalna svest i u prosveti i u kulturi. Imali ste i u prosveti skandale sa udžbenicima koje nam se štampaju iz inostranstva i celo tržište udžbenika nam je sada pod stranim vlasništvom, gde je Zavod za udžbenike i nastavna sredstva izuzetno diskriminisan, gde ste mogli da saznate u nekim udžbenicima iz istorije, evo ispravite me ako grešim. Moraću, izvinite. Evo, da je Dan ako krvi bio pozitivna stvar, jer se to nalazi u našim udžbenicima koje je štampala školska knjiga iz Zagreba, da je
to bila prilika da Srbi ili neki drugi pokoreni narodi napreduju u turskoj hijerarhiji, da to nije bilo otimanje dece i odvođenje jeli dece iz porobljenih naroda, da je Jasenovac bio maltene zabavište, to sam ja lično mogao da se uverim iz udžbenika koje sam koristio i raspravio u Narodnoj skupštini. Ali pre nego što vam, dakle, da je to bio radni logor, odgovori... da to nije bilo nešto što je služilo za istrebljenje jednog naroda, ali i boga mi Jevreja i Roma. Ja sam vidio školska i nova knjiga koji su izdavači zagrebački, a i Klet, naravno, koji su udžbenici prisutni na našem tržištu. Kad već govorimo o udžbenicima, ću Marko samo da... To je krivica države, samo da vam kažem. Samo da napravimo kratku pauzu, idemo na uključenje uživo, naša koleginica na terenu, da vidimo kakva je situacija u osnovnim školama što se tiče istorije, pa ćemo onda vam dati, Marko, priliku da odgovorite i da kažete da li je baš to tako. Da, da, naravno. Gospodin Aleksandar navodi. Kakva je situacija u osnovnim školama i zapravo kakav je odnos učenika i nastavnika? Koliko deca danas slušaju, a koliko pamte? Nevena. Miloše, deca uče od kad se rode i uče od nas. Bilo to u školi, kod kuće, na ulici. Čija znanja oni nekako brže upijaju, da li znanja roditelja ili znanja njihovih nastavnika, to je pitanje za školskog pedagoga Jelenu Kenić. Jelena, dobar dan. Recite nam kakva su vaša iskustva u radu sa decom, čija ona znanja nekako brže upijaju? Pa oni najbrže upijaju znanja onih sa kojima imaju dobar odnos, sa kojima imaju odnos bliskosti i poverenja. Otprilike one osobe koje najbolje znaju da im priđu, te osobe će zadobiti njihovu pažnju. To su nekad roditelji, ali nekada i neki nastavnici koji imaju izuzetno dobru sposobnost da deci priđu na pravi način i prenesu znanja to. A takvih nastavnika ima puno, na našu sreću. Kakav je odnos, ajde da kažemo, dece koja su u osnovnoj školi sa nastavnicima i uopšte taj početak školovanja je težak? Kakav je odnos i ono što vi znate na osnovu vašeg rada sa njima? Odnos oni najčešće prenesu iz onog odnosa koji su imali sa roditeljima. Ako su sa roditeljima imali odnos dobar, odnos poverenja i ljubavi i pažnje i bliskosti, oni se najčešće tako postavljaju i prema nastavnicima. Prvo prema učiteljima, a posle toga prema predmetnim nastavnicima. I nekako to jeste ona stvar koja ide iz kuće, a posle toga učitelj i nastavnik mogu da naprave neku nadogradnju i da taj odnos prodube, prošire i da on bude još bolji i da se prenese na sve ostale odrasle osobe sa kojima će se susretati u životu, da su spremni da od njih uče, da imaju u njih poverenja i da saslušaju ono što imaju da kažu. Tako da to je jedan bitan segment, ali povezano je ono kakav imaju odnos prema roditeljima i odnos prema predmetnim nastavnicima i učiteljima. Hvala mnogo, Jelena. Svakako to je i poruka naše priče. Da bi nam deca verovala, moramo ih pre svega razumeti. Hvala, Nevena. Hvala ti, Nevena. Marko, evo, Nevena je rekla da bi nam deca verovala, moramo da ih prvo razumemo. Kako je vaše iskustvo u školi? Vas razumeju deca? Apsolutno. Ili vi razumete vi njih? Zapravo, odatle kreće. Inicijativa u razumevanju kreće od profesora. Morate vi prvo njih da biste prvi korak da uradite ka njima. Apsolutno razumemo, jedan od načina je i popularna kultura. E sad, volim bi da iskomentarišemo ovu situaciju gde na ovim spomen, da kažemo spomen parkovima, evo sad u Janjincima što je bilo nedavno, devojka se slikala u bikiniju i sad, što je po vama to? Nevaspitanje ili neznanje? Ovako, da, ono što mogu sa sigurnošću da nevaspitanje, to je činjenica. Da li je neznanje, to nemam pojma. Jer nekako, ako ste primetili, mi smo tako postavili našu današnju priču da sve kreće od neznanja. Pa je Aleksandar rekao manjak kulture, ne znam, svesti, država je zakazala, ta devojka možda nije znala, možda i ta devojka u Jajincima nije znala. Ali čekajte, mi imamo obrazovane ljude, doktore nauka, istoričare, koji opet ne rade baš u tom smeru, pa pominju nekve jasenovačke mitologije, me sećamo se i tako dalje. Dakle, nema šanse da taj isto... To neću da imenujem, naravno, ali ko imalo prati taj javni diskurs, prosto se zna koji su istoričari levo, koji su desno, koji govore jedne stvari, koje druge. Dakle, ne bih uopšte krenuo od toga da se podrazumeva da neko nije osvešćen, nije obrazovan. Razumete li? Dakle, krećete od toga da je nevaspitanje? Ne, nevaspitanje je bez ikakve sumnje. Ja to mogu sa sigurnošću da kažem. Neko ko se slika tako na takvom mestu, pa mislim, neko se slika takav bilo gde, što nije plaža ili već koja je prigodna. Ali samo činjenica da ste ispred spomenika i da ne znate dovoljno o tome. To, ali vi da kažem, da li ne znam? Zapravo ne treba. Ja ne mogu da kažem da li ta žena ne zna ili ova ne zna, ali mogu da sigurno da kažem da taj istoričar koji je govorio ovakve loše stvari zna.
jer je čovjek... To je već druga priča. Tako da nemojmo pokrenuti odmah sa premisom da je taj neznalica ili, kako je rekla, neosvješćen ili kako ste rekla, Aleksandra, nema pojma. Pa ja sam odmah prvo to pomislila. Pa to je logično, znaš, kao eto, ti sad tu nešto slikaš, nemaš pojma šta radiš, ali recimo, evo i pre par godina isto bilo... Na Tjentištu je nekako tamo gde je ovaj memorialni taj kompleks Spomen bitka na Sutjesci, isto neki brazilski duo, čini mi se, snimio spot. I gde je nacionalni park, tamo je ovaj Sutjeska i Zelengora. Nije ni bitno, nebitno. Kako zove to preduzeće? Javno preduzeće je vrlo lepo to podelilo kao u smislu promovisanja. Eto, vidite, došli su nam neki Brazilci, baš na onom spomeniku ovaj, koji je tamo, po čemu je Tjentište i prepoznatljivo, baš tu, na onome platovu gde su sahranjeni ti ljudi. Ovaj, oni su igrali ono neka plesna tačka, dakle, tu sigurno nije neznanje. Ne možete mi reći da čovjek koji upravlja tim javnim dobrom, kao god da je ovaj, pravno kvalifikovano, da nema pojma šta se tu dešava. I ne samo da ga nije stid, nego je to predstavljeno kao super nekakav menadžersko-marketinjski potez. Što je to komercijalizacija istorije? Na to mislite možda? To je gaženje po istoriji. U svrhe, eto, neka bude komercijalizacije. Da. Znači, to je na Instagram stranici. Nisam se suzdržao pa da i komentarišem. A ovo je deo i pitanje kako radim sa mladim. Da. Pratim mreže, uključujem se, gledam šta oni gledaju. Je li to dovoljan način danas? Da, moramo. Je li to dovoljan način danas da mladim ljudima poput Valentine, možda ljudi koji nisu svesni zapravo nekih stvari, a važne su za istoriju, da mi je približimo na jedan način, da oni to mogu da razumeju i da ne prave greške ovakve kakve pravi Valentine? Dobro, evo kad si mi rekao da je neko možda neosvješćen i da postoji velika krivica države, evo, što sad sam teo kažem. Dakle, mi, činjenica je da nemamo tu strategiju nacionalne kulture i u prosveti i u svim drugim oblastima. Dakle, toga nema. Meni se čini da je to potrebno Srbiji, da to treba da bude strategija koja traje bez obzira na promenu vlasti, promenu stranaka koje čine vladajuću koaliciju i sl. Mi kada imamo razvijenu strategiju po kojoj se radi, i u prosveti, i u kulturi, i u svim drugim oblastima. Verujete da ima onda... političara nekih javnih ličnosti koje također daju loš primer? Ne... Političara ima, ne daju loš primer. Pa Čedomir Jovanović je pokazao taj znak u Srbiji na srpskoj na jednoj televiziji, dakle kablovskoj, je pokazao taj znak tog albanskog orla. Ima primjera, pa političari odu iz Srbije da pale gume na Cetinju i da teraju mitropolita Srpske pravoslavne crkve na Cetinju. Dakle, to rade političari Srbije i njihova odgovornost je zaista velika, ali naravno, odgovornost vlasti je najveća po svim prilikama. Dakle, vlast ima najveću odgovornost. Kada budemo jednom takvoj politiku u kulturi i u prosveti imali i kada to bude zaživelo i kada prođe određeno vreme, mi onda možemo da kažemo sve što se dešava, što možemo da vidimo na televiziji ili na internetu, ti pokazivanje ili blamiranje, kako god hoćete to da nazovete šta rade mladi u Srbiji, mi onda možemo da kažemo to je nevaspitanje i neznanje. Ali postoji i činjenica je velika krivica države u svemu tome što se na tim temama ne insistira u dovoljnoj meri. Mladi dosta uče preko društvenih mreža. Yes. Kako se borite protiv toga? Tako što ih prigrlim. Kako? Mislim na društvene mreže. Evo kako. Šta rade profesori, možda i nesvesno, to sam primetio, odreknu se jako korisnih alata kao što društvene, ne samo društvene mreže, YouTube podcasti, odnosno podcasti kao takvi, pa uglavnom su i na YouTube-u, su isto nešto što je mladima jako zanimljivo. Tamo ćete naći svašta. Od vanzemaljaca, reptila, do pseudoistorije. I kažu da mladi više ne gledaju televizor, nego samo YouTube i, sad, i samo... Šta rade profesori starog kova? Kad mu kažete, na primjer, profesore, video sam neki čovek gostovao, tvrdi su Srbi sa Atlantide. Gde? Ono što ima ta akademska nekakva gordost. E, šta si gledao? Uzmi bre knjigu, čitaj. I šta smo uradili? M smo dete prosto odsekli od sebe. S druge strane, odrekli smo se jako dobre stvari koje ti može biti šlagvort u nastavi. Ja puštam taj jedan portal čuveni, neću da ga imenujem, na YouTube-u, govorim za pseudoistoričare, jer to mi je struka, pa njih mogu da... Mi analiziramo na časovima, recimo, te goste tamo. I onda, prvo, dete ima dobar kontakt sa vama. Jer, zamislite, vi kažete, video sam nešto. Često profesori nemaju ni vremena da se bave. Oni su završili svoju nauku. Koga sad briga ko je gostovao negde, šta je rekao. To jesu besmislice. Ali onda gubite jednu važnu stvar. I još je bolje kako poentirate. Ja mu kažem, znam i gde si to čuo. Jel ti to rekao? Kaže, jeste, ste gledali. Kaže, naravno da sam gledao. Znači imate način da im priđete, odnosno da radite sve što oni rade. I da im apsolutno, na taj način objasnite ono, kao istoriju. Da, kao da ih pratite, idete za njih i govorite im. To je mnogo bolje. Jel onda upijaju znanje, jel uče? Ne upijaju. Znači, nećemo praviti mitove. To je jedno samo sredstvo pomoćno koje meni pomaže. Ali mnogo više znači nego ta standardna komunikacija. Naravno, jer ako vi kažete sada, na primjer, gde si to pročitao? Pa ne znam, video sam. Ajde, nemoj to na internetu, nemoj da čitaš što je tačno. Ovo je sve akademski vrlo ispravno.
ali da li je to diskurs u kome možemo da obitavamo učenike? Ja mislim da nije. I onda je, kažem, još i bolje, kažem, znam i gde si pročitao, a znam i odakle je ta teorija. Još bolje kam kaže, to nije njegova teorija, to je pre njega rekao taj, a glupost je zbog toga i toga. Eto, svi smo zadovoljni, komuniciramo, oni imaju slobodu, ja poentiram u onome što mi je posao. Još nauče nešto. I naučim. E, i onda je to, recimo, dobra stvar. I zbog toga sam i komentarisao, pa sam se jednom, sećam se na Instagramu, bila super rasprava s jednim poznatim glumcem. Kao bilo je nešto nekačio, nešto istorijsko, što nije bilo baš tako, pa sam je replicirao. Pa smo jednu sjajnu debatu napravili, posle smo, onako malo se ljutnuo što sam mu tek tako to rekao, ali sve su to sredstva, naglašavam sredstva. Dakle, nemojte pogrešno shvatiti, škola i dalje je ono što jeste, program i dalje je to što jeste. Putevi ka realizaciji, evo, mogu da budu malo i drugačiji. I eto, to je zapravo moj rad i to je zapravo i taj deo. I to je i Misica, i to je i spomen obeležje na Sutjesci, i to su i mediji. Znači, prosto način i pristup sistema, društva ali svih nas u odnosu sa mladima da bi mogli da razumeju. Pa ne znam ja da to vidim, Aleksandar potencira taj deo, to društvo, država, program, što se mene... Svi mi. Da, što se mene tiče, da, ja mislim, jer nije sada nešto, govorim samo za istoriju, naravno. To što je propisano, što mi radimo, i udžbenici, kako da vam kažem... Ja mislim da je to dobro koncipirano. Mislim, samom tom podelom na nacionalnu, na opštu istoriju, istoriju gde vi polovinu proučavanja posvetite nacionalnoj istoriji, jer vidite, evo Drugi svetski rat. Drugi svetski rat je jedan ogroman fenomen čiji je jedan delić se odvijao na našim prostorima. Dakle, vi ćete podjednako raditi sve ostalo i rat u Jugoslaviji. Evo samo da zaključimo tako kratko, pošto nemamo još mnogo vremena. Nije da nam fali. To sam... Evo, vaša poruka ali bukvalno u jednoj rečenici za kraj, za mlade ljude ili za sve nas, kako da istoriju ne zloupotrebimo, ne iskoristimo na pogrešan način, već na onaj pravi. Ja, to je poruka nije za mlade, nego za starije ljude. Za sve nas. Mladi su konzumenti. Ja bi preapelovao na starije ljude koji to samo rade. Samo kratko, molim vas, jedna rečenica. Ne znam, nemam neku čarobnu formu. Gajite kritičko mišljenje. Nauka nije na YouTube-u, nauka nije na Instagramu, nije na Twitteru, nije na mrežama. Tamo može nešto da se nađe, ja recimo puštam i metal muziku, bendovi koji se bave. Sve to ima tragove istorije u sebi, ali istorija i dalje u naučnim delima. Aleksandre, vaša poruka. Pa, pre svega da glavni moralni autoriteti u našem društvu ne treba da budu nevladine organizacije zbog kojih veliki deo građana Srbije je došao u situaciju da se svoje nacionalne istorije stidi. To treba da budu nacionalne institucije, a Srbi treba da na nacionalnu istoriju i tradiciju budu ponosni. Hvala vam mnogo na izvinjenom vremenu i razgovor nadam se da je bio koristan nama, jeste, verujem i našim gledaocima. Hvala još jednom. Hvala vam. Nastavljamo dalje.